Dobroveče, dragi gledalci, dobrodošli u jednu pravu, sad već možemo reći, prazničnu vikendicu. U decembar smo dobro već zagazili. Mi se dve nedelje nismo opravdano družili, ali zato obećavam da ćemo ovako sa dobrim gostima i dobrim pričama nadoknaditi to zajedničko propušteno vreme. Neću mnogo da vam otkrivam ko će nam se sve danas pridružiti. Verujem da će vam biti interesantno i zato ostanite uz nas. Keruša Dušica Mila iz Banatskog Karađorđeva, koja je nesrećnim slučajem pre skoro 3 godine ostala bez donje vilice, ponovo se oštenila. A brigu o njoj preuzeli su učenici osnovne škole Nikola Tesla iz Banatskog Karađorđeva na čelu sa pedagoškinjom Slavicom Stojkov. Redovno je obilaze i donose hranu i vodu. Jako sam srećna što će biti spašena sa ulice, pošto već skoro 2 godine se patimo. Ja sam u kući, imam puno životinja i moja porodica i ćerka, tako da svi su uglavnom spašeni sa ulice. A jako mi je drago što smo uspeli i što zahvaljujem se pritom Udruženju Zelene šape i Aleksandri, koja je baš se potrudila i pronašli smo ženu koja će udomiti kuju, a kučići će biti objavljivani za udomljavanje. Vam ovde pomaže i učenici osnovne škole. Jeste, moji đaci su nekako, to je i misija nas, prosvetnih radnika u školi, da osim obrazovanja koje im dajemo, da im damo i nešto za život, neke veštine životne, a to je empatija, ljubav prema životinjama, briga o životinjama, neki osjećaj odgovornosti, da nismo sami na ovoj planeti, znači razvijanje neke ekološke svesti. Nekako uvek se trudim, zato što ja volim životinje, da i kod njih razvijam tu ljubav i brigu i osjećaj da primete, jednostavno da uoči i da primete kome od njih je potrebna pomoć, koga treba nahraniti, napojiti. I sad se ne boji ni dece, ne boji se ljudi, dobro ume da prepozna ko je dobronameran. Ovog puta je 9 oštenila, uvek je bila dobra majka i jako lepo brinula o svojim kučićima. Kučići su se do sada uspevali udomljavati, sad su udomljena 4, ostalo je 5. I eto, ja pozivam ljude koji su voljni i kojima se dopadnu ova mala stvorenica, ali naravno ne samo dok su mala, nego i kad odrastu i kad ne budu ovako slatki i mali, da budu njihovi ljubimci, da ih udome. Da li će ti nedostajati Keruša i kučići kada ih budu danas odneli? Da, mnogo će mi nedostajati, a ja sam prvi saznao u celom razredu za njih. Kad se prvi put ukotio, svi smo joj pomogli. Koliko dugo već ovako se brinete o ovim kučićima? Pa otprilike, godinu dana. I kaži mi, da li ti je drago kada vidiš da si pomogao nekome? Da, mnogo. Da li ti imaš životinje kod kuće? Imam. I da li se brineš o njima? Brinem se. I da li se ovima ovde brineš kao i o svojima kod kuće? Da, isto se brinem i hranili smo ih i sve isto. I da li ste srećni što oni danas odlaze i dobijaju svoj novi dom? Pa da, bolje da idu negde nego da ostanu na ulici. Nesebičnu brigu delom su preuzele i radnice obližnjeg Persu marketa, gde su čak pojedine i udomile nekoliko kučića. Ovih dana ova priča je trebala da doživi svoj epilog, a Dušica Mila da konačno dobije stalni dom. Međutim, to se nije desilo i Keruša je sa štencima završila u privremenom smeštaju i tu i dalje čeka svoj novi dom. I evo, mi smo došli do privremenog smeštaja za čuvenu Dušicu Milu, koja je Keruša sa posebnim potrebama. Njena vlasnica, koja je trebala da bude vlasnica, nije se odazvala pozivu, nije odgovorila i kuja je i dalje bez smeštaja sa njenim kučićima. Pa tako je, nažalost, toliko smo bili srećni što se žena javila i želela u početku da je udomi. Međutim, ne znam, razlog, nema objašnjenja zašto se više ne javlja. Tako da
Evo, opet smo u problemu, samo što je sad malo bolja situacija u tom smislu što nisu na ulici, nego su u nekom zaštićenom prostoru gde imaju svakodnevnu hranu i brigu, ali i dalje apelujemo na sve dobre ljude, jel, da udome kučiće. Zelene šape su objavljuju kučiće, a i potrebno je da se ona udomi kad se steriliše. Tako da, pošto je keruša sa posebnim potrebama, nema donju vilicu, treba da je neko ko zaista voli životinje i ko će zaista pružiti neki trajan dom, da se više ne seli. Ali evo, moramo samo da napomenem još jednu stvar, da ona, iako je sa posebnim potrebama, iako joj fali donja vilica, ona se uredno već nekoliko puta okotila i odgojila je mladunce i normalno može da jede i da pije. Jedino eto što, opet kažemo, za nju je zima njen najgori neprijatelj. Pa, u pravu ste. U početku je jela samo meku hranu, ali vremenom smo naučili da jedemo i čvrstu hranu. Kod nje je jako izražena ta borba za život, za opstanak. Veliki je borac i divna majka, jako lepo brine o kučićima. Dušica Mila je upravo takva kao i njeno ime, a vi ako želite da pomognete, možete to da uradite na više načina. Da udomite kučiće ili njihovu mamu i pomognete joj da ostatak života provede okružena ljubavlju. Grad Zrenjanin ove godine izdvojio je 5 miliona dinara za osnaživanje ženskog preduzetništva, što je više novca u odnosu na prethodnu godinu. 25 žena preduzetnica dobilo je ova sredstva. Između ostalih, odnosno među njima je i naša gošća Jelena Macut Magda, koja se bavi proizvodnjom posteljina za bebe i za decu. Sad je malo proširila asortiman, pričat ćemo o tome, a evo imate prilike da malo i vidite dok govorim o čemu se tu radi. Jelena, hvala ti puno što si došla u Vikendicu. Sve čestitke na ovako lepoj, kreativnoj ideji i čestitke na tome što si se usudila, osnažila zaista da kreneš u privatan biznis. Znamo koliko je to danas nevezano za pol, tako da li smo muškarac ili žena, koliko je teško, koliko stresa tako donosi, ali s druge strane i zadovoljstva. Pričat ćeš nam o tome kako si ti uopšte i zbog čega ušla u celu ovu priču, kako si se opredelila baš da proizvodiš ove posteljine koje proizvodiš. Pa, inspiracija su mi bili prvenstveno moja deca. Bez njih ne bi ni pokrenula ovako nešto. Sama ideja je nastala... Izvini, da li si pre nego si krenula ovo da radiš imala neko zaposlenje? Jesam. Uh-huh. Radila sam u Drexlmayeru. Tamo sam radila nekih 7,5 godina. Onda sam ostala prvi put trudna, pa vratila se nazad, postala drugi put trudna i onda posle toga kad sam trebala da se vratim, je već bilo nezgodno uskladiti i smene i taj posao i decu i čuvanje i mnogo što šta. Možda i najviše iz tog razloga sam se odlučila da nešto krenem da radim od kuće kako bih mogla da provodim više vremena sa svojom decom, a i opet da budem sam svoj gazda, da tako kažem. I kako je taj put izgledao? Kao što rekoh, verujem da nije uvek išlo lako. Nije uopšte lako, nije ni sad lako. Opet tu postoji mnogo nekih odricanja i nekad neki dani su bez slobodnog vremena. Jeste opet da sam ja tu, da su meni deca, da pogledam svoju decu kako rastu i da sam im blizu, ali Ali mislim da ljudi imaju predrasude kada kažemo radimo od kuće, radimo svoj biznis. Da. Misle verovatno onako da imaš svo vreme ovog sveta i da uvek možeš pravično da rasporediš vreme. Međutim, znam da je nije to nekad tako. Teško. Nije tako. Jeste, teško je. Nije tako. Ja sam u suštini, kad pogledate, zadužena za sve. Ja sam ona koja i šije i koja prima porudžbine, koja se dopisuje sa klijentima i njima non stop slika koja ima potrebe za tim. Da li se ovo dovoljno slaže s ovim, daje predloge, onda poručuje materijale. Ti si zapravo u svojoj firmi sve, jel' tako? U svojoj firmi, da, sve. Tako da nije ni malo jednostavno, pored toga kao i kod svake druge žene. Mislim, sva sreća, imam potpunu podršku svog supruga i u poslu i on kad ima slobodnog vremena meni pomaže. I što i u poslu, što i oko kućnih poslova, ali opet... To je važno i lepo čuti. Tu je opet
kako kažem, deca, vreme odvojiti za njih, da se provedem vreme sa njima, da se igram sa njima, da skuvam ručak i ostale kućne poslove. To sad neko vreme mog rada je svedeno nekih 6 sati konstantnog rada kad su oni u vrtiću i ja to vreme koristim maksimalno da bi odradila što više, kako kažem, sad, proizvoda. Rekla si, deca su ti tvoja bila inspiracija, da. Međutim, kako si, na koji način si, da li ispitala tržište, koliko zapravo ima potrebe za ovim proizvodima? Pa mogu da vam kažem da postoji mnogo raznih i sličnih proizvoda na tržištu. Ja sam pre nego što sam se i otvorila, registrovala radnju, pošto sam bila samouka, krenula šijem, da izlažem, da slikam te svoje proizvode, da ih postavljam na Instagram, da vidim da li uopšte ima zainteresovanih za takvim nešto, da bi znala da li uopšte da nastavim tim putem ili da se povučem nazad. Reakcija ljudi je jako pozitivna, pogotovo na primjer sad na ova gnezda, jer je ovo neki potpuno novi model. Mislim, ja bih volila da pokažem. Da, naravno, evo pokaži. Što može da se nađe na tržištu. Ono po čemu se razlikuje jeste što ja ova gnezda pravim da budu modeli 2 u 1. Znači, ovaj deo se skida, gnezdo se odveže skroz i skroz se, ovdje vidite nazad, sad ovako da okrene možda i prema kamerama, da se otvara se i vi kad beba preraste ovo gnezdo dobijete 2 odvojiva proizvoda, to je ovaj jastuk valjak koja mame posle toga najčešće koriste kao ogradicu uz krevetac. Mislim, baš je, da kažem, interesantno. Multipraktik je zaista, da. I ovo je podloga koju posle ovako mogu staviti u kolice ili da preslače na krevetu ovaj bebe. Obe strane, mislim, mogu da se koriste. Da. Znači, vi gnezdo možete praktično da koristite sa obe strane. Sjajno, baš mi je drago da si to i pokazala. Da. Kako zaista. To je ono što je, kako kažem, po čemu ja mogu da kažem da se izdvajam od drugih. Baš možda ovaj proizvod koji u suštini najviše i radimo u posljednje vrijeme. Je to sada najprodavaniji proizvod? Da, da. E, ovo je neko malo posebno gnezdo, ajde malo se više razlikuje od drugih, iz tog razloga zato što je odrađeno od premium, kako kažem, dezena koji su izuzetno kvaliteta naspram drugih. Ajde, oni su proizvedeni u Evropi, one koje najčešće koristim su proizvedeni u Turskoj, ali to, ajde, možda malo utiče na kvalitet. Jel onda i cena verovatno malo veća? Da, i cena je malo veća, da. Evo, koliko košta recimo to gnezdo? Ovo gnezdo premium je 4.500. Je li postoji neka garancija na njega? Sad još ne dajem, ali mogu da vam kažem da je izdrživo. Ti si se uverila, jel da? Ja, mislim, ja sam se uverila i moji klijenti. Mislim, stvarno o tome nisam razmišljala, sad iskreno da vam kažem. Dobro, sva šta ja volim da znam, pa šta sad? Naravno, svakako. Da, odlično, jako zanimljivo. Ali evo sad si pripremila, baš u skladu sa datumima i praznicima, još nešto novo. Imamo tu neke novogodišnje i čarape i jastuke. Jeste, tako je. Sjajno. Evo, kamera će sada zabeleži. Šta si pripremila sve za ove praznike? Pa za ove praznike... E, samo moment, možeš ustati ili pazi samo na bubicu. Možeš, ustani da pokažeš. Samo ponesi taj kabel da se... E, tako. Aha, dobro. Slobodno, da. Pa ono što sam pripremila ove godine jesu ovako ove interesantne lizalice, još razni jastučići koje nisam, nažalost, bila u mogućnosti da stignem da sašijem, ali imamo u obliku jelkica, u obliku novogodišnjih ukrasa. Svakako, ova dva su poklon za vas. Jel, divne su. Da malo ukrasite vaš studio. A za našeg dragog kamermana njemu ćemo da ostavimo za njegovo... Bravo. Da, i on ima luku isto. Da, luku za luku. I ja isto imam luku. Oni su, zato kažem, sve što se prvo napravi je obično za Laru i za luku. Lara, ona obično prvo skače. Ja hoću ovo, ja hoću ono, meni se sviđa ono. A ovo drugo, što je isto interesantno sad, jesu ove čarapice sa vezom koje svi vole da ukrase svoj dom. Divno. Kaži mi, koliko unapred mora da se poruči nešto tako personalizovano? Što se tiče ovih sad novogodišnjih proizvoda, s tim da smo 1. decembra pustili tu
novogodišnju ponudu. Mi se trudimo da to već isporučimo u roku od nekih 3 do 5 dana, znači što se tiče baš ovih novogodišnjih proizvoda. Ovako što se tiče ovih drugih većih proizvoda i cijelih kompleta posteljina koje za mene iziskuju dosta više vremena, na primjer, nego tako kažem par vrećica, rok izrade je od 7 do 10 radnih dana, to je 2 nedelje, zato što je meni u međuvremenu potrebno da ja proverim da li imam dovoljno dezena, ako sam imala već neke poručbine od tog materijala, nemam dovoljno na stanju da poručim nove ove količine, onda kad mi pristignu nove količine da to iskrojim, sašijem, ispeglam nekoliko puta, fotografišem i tek onda mogu da spakujem i da pošaljem klijentu. Ovo je jako mi interesantno što si za novu godinu pripremila. Može biti idealno kao poklon, ali tako da, nekome, nekoj dečici. Da, jeste, pa najčešće i uzimaju kao dodatak. A kaži mi, koliko ti je, eto, konkretno u tvom poslovanju značila upravo ova subvencija grada? Izuzetno mi je značila, zato što iz tog razloga, ajde sad, izvinite, ja malo sam nervozna. Ne, sad znači ćete to iseći. Ma sjajna si, bre. Značilo mi je iz tog razloga zato što ja sam do sad uvek nosila na uslužan vez. Ja tu uvek potrošim i gorivo, potrošim i novac koji moram da odvojim, da platim. Ovo sad mogu sve sama da radim i mogu da proširim automatski. Kupila si mašinu, tako, za to? I mogu automatski da proširim svoj asortiman. Kao što sam rekla, prosto i onda, brže sve je da, i radiš. Da, mogu sve i brže da radim. Tu mi je odmah, čim imam poručeno, ja odmah mogu to da izradim, a ne da nosim i da zavisim od nekoga drugoga, da čekam nekoga drugoga kad će on meni to da odradi. S tim automatski proširujem svoj asortiman, imam nove proizvode, moj, kako kažem, posao napreduje, mogu da razmišljam o tome da u skorijoj budućnosti i zaposlim sama nekoga, kao što jeste moj cilj. Jer već ti treba pomoć, ili tako? Da, jeste. Zbog obima posla. Da. Dobro, šta je još ovako cilj? Pretpostavljam, negde, znaš, kad se bliži kraj godine, svi svodimo račune šta smo uradili, šta ćemo tek da uradimo. Ili imaš onako sebi nešto zacrtano, zapisano za sledeću godinu da želiš da se ostvari? Mislim da ste to već i naravno mogli da naslutite iz cijele ove moje priče. Pa jeste, ja ono što bi najviše volila jeste da otvorim radionicu u Zrenjaninu. Mislim, to jeste sad možda malo teško i malo neizvodljivo, ali zašto? Trudim se. Zašto? Nemojte, vidiš da je sve izvodljivo. Pa, mislim, nije da nije izvodljivo. Nemoj ali, tako da pričaš. Iz tog razloga, zato što obično ljudi žele da pipnu i da mogu da osete. I to im jako mnogo znači i dešava se da neki ljudi odustanu. To potpuno ima smisla. Ja sam konkretno kinestetičar. Ja zato imam problem da poručujem nešto preko interneta. Zato što nisam u prilici da pipnem. Nije nekad ni zbog veličine, nego upravo zbog tog osjećaja i materijala koji želim. Jeste, teško je nekad da se to prikaže sve u realnosti. Zato mi sve što i slikamo, fotografišemo u tom nekom našem ambijentu što nam je namešteno. Nema fotoshopiranja. Nema, ne. To je, kako kažem, krevetac. Sa strane jedan reflektor čisto za bolje osvetljenje, jer sad kako su krenuli ovi tmurni dani, teško je napraviti nekad malo bolju, kao kažem, fotografiju i to sve postavimo tako realno da izgleda. Sad nemamo onu bebu i u prirodnoj veličini lutku koju bismo mogli da... Zašto neko nije ponao bebu svoju da pa da isprobamo? Ima dosta ovde dece, ne baš beba, ali dece. Dobro, Jelena, rekla si svoje neke planove, želje. Što bi rekla ženama koje možda se sada razmišljaju, da li da krenu u te preduzetničke vode? Rekli smo, ima i uspona i padova, mislim, toga ima u svakom poslu, naravno, ali kako bi ih kojim rečima osnažila? Osnažila bi ih ako su vredne i ako imaju neku svoju želju, svoj cilj, mesta za sve ima, posla za sve ima, samo treba da su uporne, istrajne i da ostaju pri svojoj ideji. To je nešto što bi ja poručila svakoj ženi koja razmišlja o tome da pokrene svoj posao. Hvala ti na ovoj poruci. Moguće je, samo treba rad, upornost, istrajnost. Kako kažu, sve je uvek moguće, samo ako dovoljno jako to i želimo. Ali i radimo na tome, znači nije želja dovoljno. Dobro, Jelena, nismo rekli još gde te mogu pronaći svi online? Svi me mogu pronaći na Facebook i Instagram stranici Slatki snovi Handmade by Jelena. Tako sam. Eto, čuli ste. Slatki snovi Handmade by
Jelena, imali ste prilike malo i da vidite deo tih delicama slatkih snova. Verujem na mrežama dosta onako detaljnije ima svašta. Mogu te i kontaktirati ukoliko imaju bilo kakvo pitanje, sugestiju, žele da personalizuju, jel tako, svoj proizvod, tako da sve je to izvodljivo. Hvala ti puno i hvala ti što si ovako, ja verujem, danas dala vetar u leđa i drugim mladim ženama, mislim ne samo mladim, ali da kažemo mladim preduzetnicama posebno, da istraju negdje u svojim snovima, jer zaista sve se može ostvariti. I tebi želimo eto, da ti se ostvari ovo sve što si zamislila za budućnost. Hvala vam puno. U ekonomsko-trgovinskoj školi Jovan Trajković održano je predavanje o štetnosti upotrebe psihoaktivnih supstanci i načinima kako se suprotstaviti ovoj pogubnoj navici koja uvek najviše ugrožava mladu populaciju. Danas je naša škola u saradnji sa Kancelarijom za mlade i humanitarnom organizacijom Retonado organizovala obuku i predavanje za naše učenike na temu bolesti zavisnosti. Moramo priznati da je evidentno širenje bolesti zavisnosti i da je izuzetno značajno da se ovakve obuke više organizuju, da našu decu edukujemo u tom smislu da bez obzira ako nekad imaju neki dodir sa nekom od ovih bolesti, da se apsolutno može iz toga izaći. Zato je današnja obuka i predavanje važno jer će predstavnici ove humanitarne organizacije kroz svoje lična iskustva našoj deci predočiti sve posledice bolesti zavisnosti kako socijalne, medicinske, društvene itd. Tako da izuzetno naglašavam značaj današnjeg dešavanja i možda pozivam naravno i sve ostale društveno odgovorne institucije, škole i ostale da sve više povedemo računa o ovoj temi. Predavanje je organizovano u saradnji sa Kancelarijom za mlade. Kancelarija za mlade danas organizuje zajedno u saradnji sa Trgovinsko-ekonomskom školom Jovan Trajković iz Zrenjanina i Retom centrom iz Beograda, humanitarnom organizacijom koja se bavi bolešću zavisnosti, rehabilitacijom i resocijalizacijom. To su bivši zavisnici koji su okusili to zlo o zavisnosti narkomanije ili alkohola, kocke. Sve više je zastupljeno u našem društvu. Kancelarija za mlade ima ideju da kroz program edukacije i kampanje u mesecu borbe protiv zavisnosti sprovodi aktivnosti po srednjim školama u gradu Zrenjaninu. Pored ekonomske škole, da li ste dogovorili još u nekim školama ovakvu tribinu? U narednom periodu do početka raspusta imamo ideju da sprovedemo istu aktivnost u srednjoj poljoprivrednoj školi, medicinskoj i muzičkoj školi Josip Marinković. Predstavnici Reto kluba podelili su iskustva svog centra, a kao bivši zavisnici njihova iskustva imaju i dodatnu težinu. Dolazimo povodom toga da održimo jednu preventivnu informativnu tribinu na jedan način da se probudi svest kod mladih, jer nekako kada prođe vreme, kada se već zađe duboko u problem, jako je teško izaći iz problema zavisnosti. To prvenstveno znamo iz ličnih iskustva, pošto smo bili bivši zavisnici, i iskustava drugih ljudi koji nam se dalje obraćaju za pomoć. Tako da nekako gledamo da pričamo sa mladima, prvo ono lična iskustva koje smo imali, i da probudimo svest kod njih ako već postoji problemi zavisnosti trenutno, da nekako se reaguje na vreme, a postoji. Sve veća prisutnost droge među mladima i pojava novih psihoaktivnih supstanci iziskuje veću pažnju kako roditelja, tako i celokupnog društva. A sada mi se u studiju pridružio jedan momak, evo baš smo malo pre konstatovali i to mi je jako drago kad emisija već toliko i traje, ne da ja imam toliko godina, ali da smo u mogućnosti da pratimo nečije odrastanje, sazrevanje, napredak naravno u životu. Jedan od takvih gostiju je i Dragan Kosović. Dragane, dobrodošao pre Bolje svega. Ja ne znam da li tebe ima potrebe posebno predstavljati. Dakle, kao što rekao i pre iz ove emisije, te ljudi znaju, a znaju te verovatno i sada si učestvovao na takmičenju Zvezde Granda. Okay, nisi prošao slavno, ali što kažu, važno je učestvovati. Tako. Pa ja sam kao mali, pošto ja sam iz muzičke porodice, meni, da kažem, ajde, deda peva, tetka peva, tata svira i peva, tako da nekako je morao neko iz porodice da nasledi to.
I ja sam od malena voleo scenu, voleo sam televiziju. Mislim, mi dok smo bili manji, Grand Parade je bila tada popularna i ja sam onda samo čekao ja da li ću se ja jednom pojaviti tamo. Pa su krenule i Zvezde Grande i ja sam, mislim da sam na prvu audiciju Zvezde Grande otišao sa 13 ili 14 godina. Mislim, tada naravno to nije zvučalo nikako, ali ovaj... Ali izgleda da ni sad nije zvučalo baš nešto. A šta je bilo? Trema te stigla? Trema, iskreno. Mm-hmm. Čak pomešano neka trema i euforija, jer ja, pa da kažem, već nekih 5-6 godina jako volim rad određenih članova žirija i meni je to bio veliki adrenalin što ja sad imam priliku njima da pevam, a ne oni meni. Mm-hmm. Znači ja sam čak na neke koncerte odlazio po 10 sati ranije da bi stao u prvi red, da mi neko ne bi zauzeo mesto. I sad dođete i pevate pred tim čovekom i to mi je baš onako je bilo Ceca. A pa da. I Ana Bekuta. I kažeš čovek, to je žena. I Ana Bekuta, da. Da, da. Tako da, ovaj, eto, bilo mi je drago u jednu ruku, ali isto tako sam možda više obratio pažnju na to da ja izgledam lepo. Mm-hmm. I bitno da je baba rekla da izgledam lepo. To je najbitnije. Ovaj, da su tvoji rekli si ti bio dobar. Moji su rekli da sam ja bio lep. Niko nije rekao da sam bio dobar. Ne, pošto stvarno nisam mogao glas da kontrolišem, znači ja tako nisam pevao ni tad za 13 godina na audiciji. Mislim da je bolje bilo. Ali super, ali da... što si iskren i to prihvataš tako. Pa tako. I bože moj, nije kraj sveta, možda tako. Da se prijaviš, ili tako? Vidjet ćemo šta ću. Kao, da li ću opet? Da li ću? Ne, ja stvarno imam posla dovoljno i sa i bez Zvezda Granda, tako da meni je to čisto bilo da ja ispunim sebi neku želju iz detinjstva. Da. Nije se znalo kad si bio mali, baš, mislim, jesi bio uvek sklon, naravno, muzici, muzikalan, lepo pevao, ali nismo bili sigurni šta ćeš postati kad porasteš. U Rusiju si otišao, tamo si završio i međunarodno, ali tako, odnose. Yes. Imamo mi tu još političara u našoj zemlji koji vole da pevaju, ali izgleda da stiže pravi naslednik. Vidjet ćemo. I bolja verzija. Vidjet ćemo, kako kaže moja profesorka ruskog, ti si budući Dačić, kaže, ti moraš da budiš ministar spoljnih poslova, znači zato što imam dobru školu, bolje pevamo Dačića, tako da odličan sam za sljedećeg šest dana. Nisam rekla ništa. Da. Da, Dragane, ti sada ono čime se trenutno baviš jeste pevanje. Tako je, ja sam u 30. maja ove godine sam diplomirao zvanično. To se odradilo online preko nekih programa raznih. Bilo je poprilično komplikovano i teško, jer postoje neki programi, ja iskreno za to nisam ni znao, koji kontrolišu svaki pokret. Obarali su čak studente. Sreće zato što to nema kod nas, da. Sreće. Inače, naše škole ne bi završile naša deca u onoj koroni. Ne, jer ono je stvarno bilo strašno. I onda dug je proces bio dok je meni stigla diploma, krenulo je sve to vezano sa odnosima sa Ukrajinom, pa je prestala da radi pošta, pa sam imao nekih problema tamo vezanih za dom, ne bih sad da ne dužim. Ovaj, i diploma mi je konačno stigla u septembru i ja sam bio napravio neku žurku. Ovaj, pošto je i moj babi i dedi bilo 50 godina braka i onda ajde kada napravimo jedno veselje. I čim je stigla diploma, odneo sam je na prevod, na nostrifikaciju i sada čekam da se taj proces, on traje 2 mjeseca, taj proces da se završi i onda ću u potragu za poslom, a do tada naravno pevanje ostaje kao opcija. Zašto da ne? Ja poznam jednog, pa znaš Nemanju Samlakana, on je advokat. Da, znam. Advokat koji isto nastupa vikendom, po proslavama i to tako pa, da. Pa iskreno, zašto da ne? Zašto ako to iskoristiti? I voliš i jesi da. Za to, da, da. Da. Tako da ja verujem da će uvijek tu negde pevanje biti. Meni su od malena neđeš... govorili da ja moram da budem u centru pažnje i ovaj neki posao da ja treba da budem u centru pažnje. Mislim, da. Naravno, pored ljudi koji, tako je. Koji prave proslave. Ja mogu eto da najavim da će gledalci u novogodišnjoj noći isto imati prilike da ovdje na programu televizije Santos i okviru novogodišnje vikendice čuju tebe. Ti ćeš biti zadužen za štimung, muziku, za atmosferu, između ostalih gostiju. Ti i tvoj otac. Tako je. Da, divno. Voliš da radiš family sa tatom? Volim. Family business, jel? Tako je. Tata, tetka i ja. Ovaj, ali uglavnom radimo tata i ja. Volim da radim zato što nekako mi i u toku svirke, mislim, to je sve i tenzija i da li će dobro proći, da li će ljudi biti zadovoljni. Mislim, to prvo, na prvo mjesto je da li će onaj koji vas je pozvao, da li ćete opravdati ta očekivanja.
I sad onda u toku te euforije, u toku rada, mi se možemo i posvađati i sve, ali ono, otac i sin smo, pa je normalno i kod kuće da se nekad posvađaš. I lakše pa tako, nekad kad se sa svojim posvađaš, je. Pa brže i onda to se i sve to završi, spakujemo se lepo u naš beli kombi i do kuće se. Ovo mi je sjajna priča, rečen. Pravi family business, music business. Dobro, ajde da najavimo i za novu godinu ćete nastupiti. Tako je, za novu godinu ćemo nastupati u svečanoj sali Park u Zrenjaninu, kod Karađorđevog parka, tako da pozivamo sve vaše gledaoce da dođu i da uživaju s nama i dočekaju. Da li trebam da pitam šta će biti na repertoaru novogodišnje noći ili to zna se već onako? Na repertoaru će biti bukvalno sve. Znači, mi pevamo i strano, i domaće, i pop, i folk, i pevam čak, mislim, znaju gledaoci već ako su pratili moje odrastanje, pevam i ruske pesme, pevamo rock, to sam već rekao, verovatno, nema. Nisi je, mislim, pop, rock, folk, sve da. Pevamo, tako da bravo. Za svakoga će se po nešto naći. A osim tih ruskih melodije, pesama, koje su tebi onako srcu, koji ti žanr najdraži? Ja mi je za to narodna muzika. Iskreno nemam pojma. Imam tako neke pesme koje volim da pevam, koji su baš ono čist pop. Ima naravno pesama koje volim folk, ali dobro, da kažem, ja sam odrastao uz folk muziku, tako da to mi je nekako srcu najbliže, ali stvarno ne deli muziku sad, da li ovo peva, pa je ovo sad kulturno, da li je ovo nekulturno, da li je ovo šund, kič. Iskreno, meni ako se pesma sviđa, da je, pošto ja ne slušam ni samo ruske, slušam i turske, grčke melodije, svakako, stvarno različite pesme slušam. I onda koja god pesma da mi se svidi, meni je to lepa pesma, bez obzira sad da li je to žanr koji jedino stvarno metaliku i to stvarno treba neko da voli da bi slušao. A pa ne budu da tako siguran u metaliku, Metallica ima par onako dosta ne kažem, stvari koje jest, malo vuku na pop, ajde da tako kažem. Jeste, ali kažem, onaj teški baš hard rock, to stvarno neko treba da voli da bi slušao. Meni je recimo to malo preagresivno. Kao Dragan Kosović u novogodišnje noći Metallica peva. Da. Eto ti izazov da obradiš možda pesmu neku takvu u svom. Pa vrlo moguće. Već sam počeo nekako tekstove da kopiram ruske i srpske pesme, pa pokušavam da pevam srpske pesme na ruskom i ruske pesme na srpskom. Tako da videću kako će to ispasti. Samo još nisam imao priliku da snimim to negde i da objavim, ali... Dobro, nemoj se vežbaš na našoj emisiji novogodišnje. Ne. Samo provereno. Znači, novogodišnje emisije samo provereno. Isto što me zanima, kada pevač se nađe u kafani kao gost, šta ti voliš onda da poručiš kao muzikantima da te ocenje? Sigurno neku pesmu koju ne pevam često. Zato što nekako kad, pogotovo ja sam recimo imao... Jel ti je dosta već kafani? U julu i augustu sam imao preko 30 tezgi. I već kad dođete, ono četvrtak, petak, subota, nedelja, pa neko i u ponedeljak nešto napravi, jer stvarno nije bilo više prostora gde da se slavi, kako da se slavi, nisu ljudi mogli da nađu muziku, onda su se po nama ravnali. I onda dođe ponedeljak i vi onda pevate tako drugi, treći sat i već znate unapred šta će da ide i kako će da ide i kako će ljudi da reaguju. I sve to što kaže moj tata, u taj ponedeljak smo mi kao izduvani baloni kad se završi svirka, znači nam treba 3 dana da se vratimo u kolose. Tako da, to su uglavnom pesme, iskreno jako volim da poručam pesme Zvonka Bogdana. To sam slušao dok sam bio u Rusiji, on ima tako, sjeća se, jedno sam čak suzu pustio na... Bio sam u metrou, sam sedao i nešto mi je bilo, taj dan već mi je bilo dosta. Ja sam... Ti toliko vedar i nasmijan, ne mogu da zamislim da, da nekad plačeš. Pa tako, ali eto, ja sam oko 3-4 mjeseca sam već bio konstantno u Rusiji, znači nisam se vraćao u Srbiju. I sedim u metrou i sad meni ide neka muzika, ne znam nije šta, i krenulo mi od Zvonka Bogdana Od Banata prema Sremu, Nisko oblaci. Evo, ja sam i meni tu sad, kad meni je tad krenula suza, znači ja samo čekao ko će u metrou dođe mi priđe da pita jesi dobro. Tako da, nostalgija, ali tako? Da. I stvarno volim da dam pare na muziku. Valjda što znam kako je meni lepo kad dobijem, tako da neka čak i sve što imam dam, pa ajde, sutra ćemo. Samo to što si zaradio, pa a lepo zaradiš od muzike. Pa iskreno, može jako dobro da se živi. Kako date, tako dobijete. Znači, ja iskreno ne pamtim svirku gde smo mi otišli da je neko rekao jao, šta je ovo bilo, šta. Znači, gde su ljudi zadovoljni. Nekad je čak bitnije da li će taj čovjek biti zadovoljen nego da li sam ja sad zaradio nešto mnogo novca. Zato što, eto, sutra će neko ko je bio kod tog čoveka na svirci reći evo, meni je bilo lepo, ajde dođi vam, pa ću tamo da zaradim. Ili opet neću, ali će opet neko drugi da dođe ko će tako da nas pozove. Tako da... E pa ja nisam sigurna koliko ćeš kod nas da zaradiš u novogodišnje noći novca,
ali ćeš sigurno zaraditi mnogo simpatije, onih koji možda do sad nisu imali prilike čuti, tako da radujem se tome i radujem se da se družimo. Hvala ti puno što si bio i danas moj gost. Hvala što vam. Ovako izrastaš u jednog pravog, talentovanog, multitalentovanog momka i svakako je to oni koji su možda još uvijek nisu odlučili da za Novu godinu mogu doći do svečane sale Park. Tako je, mogu da rezervišu na Instagram ili Facebook stranici restorana. I mesto još ima, jel da? Mesto još ima, tako je. Pa, tek sad, ono, početkom decembra počinje baš onako. Znam da ima, već ima dosta rezervacija, ali ljudi što pre neka ugrabe svoje mesto. Tako, pa nemojte čekati posljednji moment, pa posle nema nigde mesta. Tako je. Hvala ti, Dragane, i vidimo se uskoro eto, na snimanju. Hvala vam. Emisije. Međunarodni dan volontera obeležen u prostorijama Crvenog krsta Zrenjanin. Okupili su se volonteri svih uzrasta, od onih najmlađih do onih sa najviše životnog iskustva. Crveni krst zasniva, bazira svoj rad na radu volontera i kao takav zaista danas prilika da na 5. decembar, na Međunarodni dan volontera, uputimo posebnu zahvalnost svim onima koji su angažovani i koji realizujući proste programe i aktivnosti Crvenog krsta praktično pomažu svojim najugroženijim sugrađanima, što i jeste osnovna misija Crvenog krsta. Trenutno je aktivno u Crvenom krstu Zrenjanin 100 mladih volontera, to je otprilike nekih 150 starijih volontera pri osnovnim organizacijama Crvenog krsta, a 50 članova naših volontera je angažovano u upravljačkim telima Crvenog krsta, kako u Skupštini, u Upravnom nadzornom odboru, tako i u komisijama Crvenog krsta. Svima njima, dakle, zaista posebna zahvalnost, a danas smo evo, napravili jedan, smijem da kažem, međugeneracijski susret onih najmlađih volontera i onih zaista naših najstarijih volontera. Od najstarijih i danas puno učimo iz njihovog iskustva, a najmlađi su zaista tu i pokazala se prethodnih godina prava jedna snaga organizacije. Veliku podršku radu Crvenog krsta Zrenjanin pruža grad Zrenjanin u radu ove organizacije. 5. decembar, Međunarodna volontera je prilika da se zahvalimo svim volonterima, da se setimo šta su uradili u prethodnoj godini i naravno da ih podstaknemo na novi društveni aktivizam u lokalnoj zajednici. Mnogo puta do sada u kriznim situacijama, ali ne samo u kriznim, već i u situacijama kada imamo određene masovne sportske manifestacije, turističke manifestacije, kulturne manifestacije, privredne manifestacije u našem gradu, značajna pomoć je bila volontera Crvenog krsta. U prethodnoj godini imaju oko 50.000 volonterskih sati i to je stvarno broj koji pokazuje koliko su dali i sebe utkali u doprinos razvoja naše lokalne zajednice. Gradske organizacije Crvenog krsta, evo danas na skroman način, dotirali smo određenu opremu, određenu odeću, zatim smo također u prošlom periodu rešavali problem prevoza, dakle prevoznog sredstva, u pitanju je teretni kombi koji može da služi njihovim aktivnostima, ali također za narodnu godinu završavamo i projekat Narodne kuhinje u Tiršovoj ulici, tako da ćemo zakružiti taj deo koji se tiče deljenja obroka socijalno ugroženim kategorijama. 81-godišnja Margit Kucura je najstarija volonterka u Crvenom krstu Zrenjanin, dok najduže volontira Nada Radnović. Volontiram od 2004. godine, ali član Crvenog krsta sam od 1965. kada su po radnim organizacijama to sve bile, ali mi smo samo ovdje dolazili da se obučavam za prvu pomoć. Mnogo se osjećam prijatno kad mogu ljudima da ulepšam dan, da veruju da ima i lepših dana i da možda upravo sutra reši to svoje današnje nezadovoljstvo, to današnje svoje nemanje i da zaista iziđemo iz tog materijalnog sveta, jer kaže daj malo, jer nekome to znači mnogo, a to se u Crvenom krstu upravo čini. Ja sam volonter 32. godinu radnog staža. Počela sam volontirati u srednjim godinama kad sam bila u najboljim godinama, ali evo sad sam već razmenula i 8. deceniju i još i dalje volontiram baš aktivno. Aktivan sam volonter, predsjednik sam Crvenog krsta mesnih zajednica na Bagljašu. Počeli smo prvi sa dobrovoljnim davanjem krvi. Moja motivacija je bila najveća kad je počelo ratno stanje, bombardovanje i razne poplave i razne nevolje koje su nas
koje nam se dešavale. Ja mislim da ću da volontiram dok god mogu i dok me zdravlje služi. Najmlađa volonterka, Danica Matić, ima 14 godina. Po isprava mi je zbog prve pomoći bilo zadivljivo da dolazim, onda posle sam krenula da stičem i prijatelje, društvo i onda sam nastavila da dolazim. Nekako... Da li poručila vas tvojim vršnjacima da dođu da volontiraju i zašto bi trebali? Da, mislim da je stvarno lepo iskustvo da dođu da volontiraju ovde, jer steknu mnogo prijatelja, druže se. Određenu opremu donirao je grad Zrenjanin, koji može da se ponosi koliko ima dobrih ljudi koji žele da pomognu drugima. Gomex, vikend akcija. Dimljena pečenica Mitros, narezana 500 grama, 399,99. Dugotrajno mleko, 1,6% mlečne masti, mlekara Šabac, 1 litar, 119,99. Vaš Gomex. Sa D-timom do toplog doma i sigurne zime. Dihtovanje i popravka postojeće stolarije i krovnih prozora, izrada nove stolarije, termoizvučna izolacija, stolarski radovi. D-Team 060 7177 122 060 147 3735 i Velole Ribara broj 3. Raduje me što ove godine, pa čini mi se češće nego ikada i u Zrenjaninskom narodnom pozorištu Toše Jovanović imamo prilike da predstavimo nove predstave. Dakle, radilo se, radi se puno u našem pozorištu. Nedavno smo najavili premijeru nove lutkarske predstave, a ovoga puta u pitanju je jedna duodrama pod nazivom Bračna igra. Jel da? Sa mnom je danas u vikendici reditelj ove predstave David Alić. Davide, dobrodošli. Hvala. Pre svega u Zrenjaninu stajde sada već neko vreme, ali dobrodošli ovde i prvi put kod nas na televiziju. Kako iskustvo sada nosite, prvi put sarađujete uopšte sa Zrenjaninskim narodnim pozorištom? Kako je došlo do te saradnje? Koliko ste ranije znali uopšte o našem pozorištu i kako je sada kada već eto, imate iskustvo? Pre svega, bolje vas našao. Da, do saradnje je došlo tako što se ja pozvao upravnika, umetničkog direktora, savjetovao se sa njima, razgovarao, predlagao neke tekstove koji bi meni bili zanimljivi da se upoznam ovde sa pozorištem, da počnem sa tom nekom određenom predstavom. I mi smo to već dugo razgovarali, nije se, što kažu, desilo preko noći. I posle, ne znam, možda čak prošli godinu, dve, došli smo do nekog dogovora da to baš bude bračna igra, kamerna scena, da malo oživimo tu kamernu scenu u pozorištu, što mislim da je generalno bitno, da je lepo za pozorište, može ponudi pre svega predstave, materijale i na što na velikoj, tako na kamernoj sceni za dečje predstave, to je pozorište za decu. Tako da mislim da je ta raznovrsnost pre svega... Je li to izazov poseban kada, mislim, ajde kažemo na manjoj sceni se radi? Pa znate kako, mislim, rad sa glumcima, rad na toj predstavi je isti. Kad kažem, mislim, nijedna predstava nije ista, niti je taj rad uvek isti, ne postoji nijedan određeni šablon. Ono što mala scena, što je razlikuje od veliko, to je ta intima sa publikom. To je ta nekako je, publika je odmah smeštena, kao da je smeštena u predstavu. To ste u pravu, ja sam imala tako isto par puta osjećaj taj, da kao da bliža sam celoj priči. Da. Bliži jesmo i fizički, a samim tim postanemo, tako? Da, i samim tim je njihova igra je onako, kako bih rekao, detaljnija, filigranskija, samim tim što publika ima prilike da uoči svaki detalj, da vidi, tako da... Da, postoji razlika u doživljaju, to je zasigurno. Zanimljiv mi je naziv predstave, Bračna igra, onako dosta je što bi se reklo catchy, modernim jezikom. Da li je to ovako namenski urađeno, kako bi se možda publika dovukla u pozorište? Ne, Edvard Dobi, pisac komada je, mislim, i sam dao, Marriage Play, Bračna igra.
Vi ste bukvalno po tome, ili tako? Tako je, da. S tim što prvo smo malo razmišljali da li je to tačan naziv za predstavu, nešto se meni on u početku mi je zvučao dosta vodviljski, a onda sam shvatio ne, ovo je zapravo najtačniji mogući naziv. Mislim, vidjet ćete po predstavi sada ne otkrivam, ali koje su te neke na momente i sulude bračne igre i rituali koji se dešavaju u jednom braku i kako se oni odražavaju na sam brak i njegov kvalitet. Znači, predstava i govori o nekim realnim bračnim situacijama. Da, rekao bih tako. Mislim, izuzetno realnim, s tim što u tom, taj surovi realizam koji postoji, bar u našem slučaju, on prerasta u neke neshvatljive, apsurdne situacije. Tako da se poigravamo sa tim, da li je ovo realno ili apsurdno, ali eto, prostite, moram vam postaviti to pitanje, da li ste vi u braku? Ne, nisam. Zato što mislila sam možda, ako jeste, pa možete i da uporedite to kako je. Da, nije to toliko važno. Pa da, mislim da nije više pitanje odnosa to dvoje ljudi i odnosa konkretno njega sa tim nekim egzistencionalnim pitanjem. Ili muško-ženskih odnosa, generalno, da. Tako je, naravno, kako ne. Jer, jel te vidjet ćete u predstavi, on je saznao nešto, dobio neko prosvjetljenje, kako njegov život odjedan put posle 30 godina braka dobija smisao napokon. I zapravo nadam se da se ne razvode na kraju, pa je zato dobio smisao, šalim se malo. Nego je stvar u tome koji je njegov odnos zapravo prema besmislu kojemu se kasnije dogodi. Tako da, postoji više odnosa tu, nije striktno vezano za brak. Zanimljivo. Eto, Davide, na početku ste rekli kao ne smete puno da otkrivate, malo ste, sam ipak uspela da izvučem iz vas da malo otkrijete. Dobro došlo. Ali dobro, dopada mi se to što čujemo, verujem i našim gledacima, malo ste nas zaintrigirali. Ono što možemo da kažemo jeste ko je taj bračni par, to su naši glumci Daniel Kovačević, ili tako, i Edith Tot. Tako je. Škeljin. Tako je. Koliko ste zadovoljni glumačkom postavom? Jako sam zadovoljni. Mislim da je i sam proces i rad sa njima bio vrlo inspirativan, nada sve razmaštan, prosto, jel te, kako i naslov kaže, baš smo se igrali. Tako da, verujem da se to odražava i u predstavi. Mislim, bilo je, naravno, kao i svaki rad na svačemu, ne samo na predstavi. Na moment ima i svoje poteškoće, ali, jel te, svi se nekako radujemo o tome. Koliko ste dugo radili na predstavi? Mjesec i po dana. Tako će biti. Dobro. Možda malo manje. I eto, mi u četvrtak, to nisam napomenula, mislim, ko bude mogao, tako, prisustuje predpremijeri, tada je predpremijera predstave, u petak premijera u Narodnom pozorištu u 20:00, dakle četvrtak 15.12. Karata, pretpostavljam da za premijeru možda više i ne ima. Verujte mi da ja to ne. Tako, uglavnom kontaktirajte pozorište, najsigurnije. Je tako. Davide, jel biste ovako, nakon dosadašnjeg iskustva, radili i dalje u Zrenjaninskom pozorištu? Da, naravno, mislim. I poznajem ja taj ansambol, poznajem te ljude, tako da, mislim, to su pre svega divni ljudi. Tako da, da, mislim da je jedan od retkih procesa da je, onako mogu reći, evo, nije još gotovo da ga ne ureknem, da prolazi bez ikakvih poteškoća. Tako da, baš sam... To je što kažu, kada svako radi svoj posao, tako? Da. Onda tako bude. Jeste imali prilike da poznate malo i naš grad? Da, kako nisu. Mislim, od pozorišta do smeštaja... Ne mislim samo pozorište, da. Od pozorišta do smeštaja, pa šta vidim? I kako su vam impresije? Ja volim da čujem ljudi sa strane, šta kažem. Da, mislim, ja sam dugo bio u Novom Sadu, što na školovanju, što i tako da mi je Vojvodina, jel te, taj... Što mentalitet, što ta ravnica poznata, ali to mi je zapravo najveće zapažanje o Zrenjaninu arhitektura. Meni je ta arhitektura nevjerovatna, još nisam sreo, mislim, to svesno sam dolazi to iz Austro-Ugarske, ali, na primjer, takvu raznoliku arhitekturu nisam pronašao u Novom Sadu, na primjer. Tako da, ako bih istakao nešto, to je ta arhitektura koja, nažalost, vidim da ponekad na nekim mjestima propada. Da, i nadam se da se izborite za to, se to vrati. Da, počelo je da se radi na tome, ali eto, ima tu dosta posla. Ali ima, da, zaista neke divne građevine.
Jeste, tako je. Hvala ti puno na tvojim zapažanjima i hvala puno što je to ovako jednu lepu predstavu donio si. Ja verujem već da je lepa iz ovog što sam čula, donio si u naš grad i verujem da će i naši gledaoci i svi posetioci u pozorištu uživati koliko već od sledećeg vikenda. Hvala vama i dobrodošli. Rotary klub Zrenjanin obezbedio je novčana sredstva kako bi se izradila nova bista Uroša Predića koja je iz aleje velikana nestala 2007. godine iz Karđorđevog parka. Ovo je jedan izuzetno lep dan, jedna lepa prilika za naš Rotary klub i pre svega smatram i za sve Zrenjanince, jer Rotary klub je pokrenuo inicijativu obnove. Nije ni obnove, nego prosto bista je pre dosta godina odneta i Rotary klub prepoznao je i potrebu da se ta bista vrati. Uroš Predić je naš znamenit, priznat, poznat slikar koji je bio ovde i ovde treba i da bude. Što se tiče novčanih sredstava, Rotary klub je Zrenjanin sva sredstva omogućio iz sopstvenog računa. Kompletne akcije, potrebnu papirologiju, dokumentaciju smo spravili sami, ali kao što sam i ovde rekao, Rotary klub nije mogao ovo sam da uradi, znači imali smo veliku podršku i pomoć uprave grada Zrenjanina, veliku pomoć, tehničku pomoć Narodnog muzeja, Miloša Vasiljevića, akademskog vajara koji je izradio ovu bistu i na kraju i Aluza, odnosno akademskih slikara grada Zrenjanina. Mi smo prethodno pre ove akcije dve biste obnovili, restaurirali. Na osnovu našeg nekog pregleda ostale su još dve biste koje ćemo u narednom nam je planu i narednoj akciji da završimo te dve biste kako bi na neki način, što se bar tiče Rotary kluba, aleja velikana bila iskompletirana. Lik i dela Uroša Predića prevazišli su lokalni i regionalni kulturni i umetnički prostor i jako je bitno da se gaji kultura sećanja na naše velikane, rekao je gradonačelnik Zrenjanina Simo Salapura. Jako je bitno da istaknemo da je naš muzej pripremio i izložbe Urošu Prediću van granica naše zemlje u Herceg Novom, Trebinju, dakle i još nekim gradovima, i to je pokazatelj koliko Uroš Predić poštovan i cenjen. To isto mi ovde radimo u Zrenjaninu, dakle, zahvaljujem se Rotary klubu, zahvaljujem se svim partnerima koji su dali doprinos da se obnovi njegova bista koja je ukradena, ali naravno zajedno ćemo raditi na tome da u ovoj aleji velikana uz rekonstrukciju, višefaznu rekonstrukciju Karađorđevog parka, dakle, aleja velikana dobije u narednom periodu jedan novi i lepši izgled. Ono što je bitno kada je još Uroš Predić u pitanju jeste da je sledeće godine 70 godina njegove smrti i verujemo da ćemo sledeće godine pokrenuti i izgradnju spomen kuće Uroša Predića u Orlovatu, ukupne površine od 400 kvadrata. Dakle, projektno-tehnička dokumentacija je spremna i očekujemo pomoć i podršku od viših nivoa vlasti za realizaciju ove važne ideje za Orlovaćane, za naš Zrenjanince, ali verujem i za čitavu Srbiju. Narodni muzej Zrenjanin je jedina ustanova u Srbiji koja čuva legat Uroša Predića. To nas čini veoma ponosnim, ali jeste to i vrsta obaveze i odgovornosti da konstantno zapravo promovišemo njegov lik i njegovo delo. Evo, naš mali doprinos u ovom otkrivanju ove sada postavljene biste Uroša Predića u Karađorđevom parku jeste upravo u tome što u okviru tog našeg legata se nalazi i gipsani odlivak koji je uradio njegov prijatelj, kolega, saradnik, slovački vajar Jan Konjan 1911. godine. Taj legat je zapravo dospeo samo godinu dana, odnosno formirani godinu dana nakon njegove smrti, kad je tadašnji upravnik muzeja zapravo inicirao da sve to što zapravo Uroš Predić testamentom nije odredio kome će ići, da sve što jeste deo ateljeja dospe u Zrenjaninski muzej. Deca iz osnovne škole Žarko Zrenjanin bila su prisutna na otkrivanju biste koji su učili u liku i delu Uroša Predića i nacrtala ga po svoje zamisli. Prisutni su bili predstavnici brojnih ustanova kulture, slikari, vajar koji je izradio novu bistu, predstavnik Rotary distrikta za Srbiju i Crnu Goru, predstavnici mesne zajednice Orlovat i mnogi drugi. Wow!
Volim ovaj decembar mesec, posebno naravno zbog praznika i tih nekih dešavanja i događaja koji budu u toku ovog meseca, ali danas ćemo izdvojiti, najaviti jedan poseban, u pitanju jedan humanitarni događaj, humanitarna akcija za Taru i Strahinju. Biće održan jedan lepa priredba, jedan lep koncert. Čućemo više od moje gošće, Slađane Velage Praštalo, jedne od organizatorke ove akcije. Slađana, dobrodošla pre svega u Vikendicu. Drago mi je da ste ovdje. Drago mi je, naravno, što se bavite humanim radom. Da, hvala vam što ste nas primili. Evo, u vezi tog humanitarnog bazara koji organizujemo 17.12. znači 2022. godine u mesnoj zajednici Dolja. To nam dođe subota, ali tako? Da, to je subota, iduća subota. Znači, želimo da pozovemo sve ljude dobre volje da dođu, znači da pripomognu za Taru i Strahinju, dečicu jednu, mislim, mali, jedna suzica, da kažemo, o dece koliko ih ima u toj fondaciji Budi human. Tara je iz Renjanina, naša sugrađanka mala, a Strahinja je iz Rume. Inače, moja koleginica Dragica i ja pomažemo, nije prvi put organizujemo ovako bazare, znači organizovali smo i prošle godine i jedan mnogo veći bazar, o tome smo već pričali. Inače, vikendom obično pravimo i te neke male bazare gde iznosimo kolače, prodajemo, znači, mi pravimo kolače, Dragica konkretno više nego ja, ali dobro, pa pomažemo se. I ovo ima tu raznih sitnica koje iznosimo i znači prodajemo kako bi pomogli toj deci na bilo koji način, znači bilo kako, jer njima svaki dinar jako puno znači. Eto, i koliko onda, mislim, imate iskustva u tome, koliko su sugrađani voljni da pomognu, da doniraju, da kupe te kolače, da upustuju? Da, pa jesu, da kažem, ajde, u priličnom broju jesu, mada Zrenjanin, a verujem i neka druga mesta, nisu toliko, znači, upućena u sve to, znači, da kažem, edukovani, znači, da bi mogli da pomođemo i mnogo više, znači, i toj deci i drugim osobama, svima kojima je potrebno. Znači, ja verujem da ljudima u ovom teškim ovim trenucima, znači, gde su finansije da se izdvoji, ali svaki dinar znači, makar i 10 dinara da se ostavi, znači 10 po 10 i nakupi se lepa suma. Meni izgleda ovako kako ste malo najavili, a volila bi malo podrobnije ovaj bazar koji će biti sledeći subot, da će biti zaista onako zanimljiv, sadržajan i za sve tako posetioci i za učesnike. Da. Znači, to će biti sledeće subote od 15 do 18 časova. Ako slučajno bude bilo interesantno, mi možemo naravno i da produžimo. Znači, imat ćemo zanimljive animatore, Princezu, Snežanu, Medu i Spajdermena, koji su deci uvek onako radost. Oni će se igrati sa njima, znači njih ćemo imati od 5:30 do 6:00. Odnosno do 18 časova. Biće tu kulturno društvo iz Ečke, isto koje će nam se pridružiti da nam napravi malo, da kažem, zanimljivi ovaj bazar. Biće prodaja, naravno, kolača, neizostavno. Tu će biti Čika Srđan sa njegovom vunom šećernom, koju deca obožavaju, Teta Dragica sa palačinkama, biće, znači, sve i svašta za prodaju, od ikebana, nakita, knjiga, znači od svega pomalo. Sad, da li svi oni koji dođu, pretpostavljam će biti neka kutija sa strane gde mogu da ostave tako koliko žele, koliko mogu novca, plus naravno sve što kupe na tom bazaru ide isto u humanitarne svrhe. Da, sve što se znači tu sakupi, sav novac ide, uplaćuje se direktno na račun ove dece. Eto, lepo. E sad, pre ovog događaja bit će još jedan isto humanitarni događaj za dva dana. Da, to je 13.12. konkretno utorak od 17 časova. Isto smo organizovali jednu malu zabavu, da kažemo, za novo osnovano društvo Plavi krug. To su deca sa autizmom, odnosno udruženje je osnovano kao za osobe sa autizmom. Znači, ne samo deca, nego i starije. I verujte, znači, da sam se u jednu ruku iznenadila koliko u našem Srednjobanatskom okrugu ima osoba sa autizmom. Znači, trenutno udruženje broji 57 članova i utorak smo, eto, opet smo se, Dragica i ja, dogovorile da organizujemo tu predstavicu, da ih malo zabavimo, kogod
je u mogućnosti, znači može da dođe. Predstava će se održati u sali škole 9. maj. Inače, oni su navikli na to okruženje, pa eto, jer znate i sami da deca sa autizmom malo se teže prilagođavaju na neke nove sredine, a uglavnom oni svi znači poznaju, da kažem, to okruženje. I onda smo, eto, tu smo izašli, znači direktorici želim da se zahvalim škole 9. maj koja nam je ustupila, znači, salu za taj događaj. I tu će biti još nekih malih iznenađenja koje nećemo da odamo za sad, ali znači kada dođu nešto smo im pripremili, plus predstave, znači novogodišnje predstave smo im pripremili još. A ko nego iznenađenje? da. E sad ja vas pažljivo slušam i sve vreme čujem, Dragica i ja, da li je moguće da ste vas dve same u svemu ovome? Mislim da same organizujete kompletno sve? Da. Nažalost, da. Znači, mi uvek oglasimo, znači, na Facebooku i po grupama Zrenjaninke i sve, znači, ko želi da nam se pridruži, može slobodno. Međutim, odziv je... No. I dalje na vas dve stoji. Da, na nas dve. Da. Evo, ovo je već druga godina kako mi radimo i eto nas... Pa malo sraman podatak. Da. Malo i da iskritikujemo naše sugrađanke, ajde, recimo, u ovom slučaju. Šta se to konkretno Slađana inspiriše da se bavite humanitarnim radom? I šta ste dobili baveći se time? Ljubav prema deci, znači njihovi osmesi, kad ih vidim onako nasmejane, razragane, one okice vesele, to mi je nešto što mi ispunjava srce, dušu, znači to je jednostavno tako, eto. Znači to je nešto što ne mogu, znači da kad vidim bilo koje dete, nebitno bolesno ili ne, znači svakom bi ono poželjalo uvek nešto da doprinesemo na bilo koji način. A ne, naročito ovako posebno ovoj dečici koje su bolesne i koje zavise od svih nas drugih da bi mogli da se izleče. Tako je. Hvala vam puno, Slađana, na iskrenu odgovoru. Hvala i vama puno. Na cijeloj priči podsjećamo još jednom, dakle, sve sledeće subote. Biće veliki bazar u mesnoj zajednici Dolja ovde u Zrenjaninu sa početkom od 15 časova, dakle novogodišnji čarobni bazar. Povedite svoju dečicu, povedite možda svoj komšiluk, svoje drugare, kako god, dođite, zabavite se, a pritom i učinite jedno lepo humano delo. Hvala puno, Slađana, i pozdravite Dragicu. Hoću, hvala vama puno na prijemu. U Zrenjaninskoj kristalnoj dvorani održane su tradicionalne inkluzivne igre bez granica po 9. put. Ova manifestacija je od 2016. godine uvrštena u kalendar zvaničnih gradskih manifestacija i kao takva podržana je od strane grada Zrenjanina. Pod sloganom "Kad granice ne postoje, igramo se mnogo bolje", ovu jedinstvenu inkluzivnu dečju sportsku i društvenu manifestaciju organizuje osnovna i srednja škola 9. maj Zrenjanina uz podršku lokalne samouprave. Mi smo presrećni što smo se okupili ponovo ovde. Došli su nam puno navijača iz naseljenih mesta, tu su nam takmičari iz naših škola, osnovnih škola grada. Okupili smo se ponovo ovde da pokažemo, da pošaljemo jednu jako lepu sliku iz našeg grada, sliku inkluzije, prave inkluzije na delu. Inkluzija koja se jako lako i lepo kroz sport sprovodi. Vidjet ćete kako se deca zajedno takmiče, kako poštuju različitosti, kako su svi na terenu isti, jer znate, oni sada kada dođu na teren, oni počinju da pričaju jezikom igre, jezikom sporta, koji naravno svi razumemo. Hoću samo da naglasim da u ove godine u publici na tribinama, ja mislim da ima, skoro da su popunjene, da ima oko 1000 navijača. Ove godine smo organizovali prevoz za 17 škola naseljenih mesta naše opštine i tu su nam isto u publici navijači iz naših redovnih škola, tipičnih škola osnovnih našeg grada, koji se takođe takmiče dole na terenu, i tu su nam naši mališani, deci iz predškolske ustanove. Nakon dve godine pauze izazvane epidemijom, današnja manifestacija okupila je na terenu kristalne dvorane oko 200 učenika iz osnovnih škola sa teritorije grada Zrenjanina, predškolske ustanove Zrenjanin, decu iz redovne populacije, mentalno nedovoljno razvijenu decu, njihove vaspitače, nastavnike i roditelje.
Igre je simbolično otvorio Filip Bartole, osvajač tri medalje u atletici na specijalnoj olimpijadi u Abu Dhabiju 2019. godine. Nedavno smo obeležili Međunarodni dan osoba s invaliditetom i upravo smo zaključili da u društvu i dalje postoje predrasude, da moramo da imamo inkluzivno društvo, inkluzivan pristup, i mislim da smo u odnosu na pre 10 godina kada su prvi put bile organizovane ove igre i sada 10 godina nakon prvih igara mnogo napredovali u smislu uklanjanja barijera, pre svega za osobe sa smetnjama u razvoju. Osnovna i srednja škola 9. maj i sve osnovne škole sa teritorije grada Zrenjanina pokazuju da u Zrenjaninu postoji inkluzija, pokazuju da u Zrenjaninu nema barijera kada je u pitanju odnos prema društveno osetljivim grupama. Nama je drago da smo mogli da pomognemo ovom manifestaciju, da ćemo je pomagati i u narednom periodu, i želim da čestitam svima koji su danas ovde. Svi smo pobednici i lepo i slogan kaže: kad granice ne postoje, igramo se mnogo bolje. Kada je u pitanju osnovna i srednja škola 9. maj, želim da istaknem da sledeće godine kreću radovi na završetku započetog objekta, spremna i projektna tečka dokumentacija, obezbeđeno novac iz pokrajinske vlade, 36 miliona investicija za završetak novog objekta, novog savremenog objekta u kome će raditi učenici osnovne i srednje škole 9. maj. Deca su uživala u manifestaciji koja neguje prave vrednosti, u kojoj, kao i u životu, granice ne treba da postoje. Drago mi je da ste bili i danas uz ovo već, mogu reći, praznično raspoloženje u Vikendici, da su vam naši gosti bili interesantni, da ste imali prilike da čujete svašta novo i zanimljivo. Ja vam se u ime cijele ekipe koja je realizovala i ovu epizodu mnogo zahvaljujem što ste bili sa nama. Zakazujem narodno druženje sledeće nedelje u 17:00 i želim prijetan ostatak večeri, kao i uspešan početak nove radne nedelje.